Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli u Dorćolski Bukastor, novo izdanje podcasta 100 minuta buke. Na samom početku, kao i obično, zahvaljujem svima vama koji podrškom preko Patreona, vašim redovnim mesečnim donacijama i uplatama jednokratnim preko PayPala pomažete da ovaj podcast postoji, pokrivate nam deo troškova i omogućujete da nastavimo sa radom. Zapratite nas na društvenim mrežama, na Instagramu, Facebooku i pretplatite se na naš YouTube kanal da bi prosto svaku epizodu videli na vreme. Pre početka i pre najave još moram da se zahvalim našim dobrim prijateljima iz Konversa, dakle moj omiljeni urbani sportski brend i dalje uz nas, obuva me i pomaže nam također da opstanemo i da nastavimo sa pozivanjem i razgovorom sa dobrim gostima. Današnja gošća je osoba s kojom sam na ti već 30 kusur godina, ona se bolje od mene setila koliko se dugo znamo, jedna apsolutno renesansna ličnost, fenomenalna i osoba, i spisateljica, i muzičarka, i novinarka, i prevoditeljka. Žena koja u svom životu je imala tu čast i zadovoljstvo da druguje i sarađuje sa nekim od najdivnijih ljudi koji su čuvali ovu našu kulturu, koji nažalost nisu među nama, ali tu je ona da nam ispriča o njima. U pitanju je Mirjana Ognjanović. Uživajte u epizodi. Zdravo Mimi, dobrodošla u podcast. Bolje te naš. To je sad, ja se izvinjavam publici zbog neformalnog tona, ali prosto mi se toliko dugo poznajemo. Toliko, sad ja da krenem sa gospođom Ognjanović, to bi bilo malo besmisleno s obzirom na istorijat naših poznava. Da, htela sam baš da te pitam da li ćemo da persiramo zbog neke opšte etikecije, ali ako neko ne zna... Ja tebe poznam kao dečak. E, to sam teo da kažem. Mi se toliko dugo poznajemo da bi to nekako bilo nategnuto. Onda bismo vjerojatno malo išli na ti, malo na vi, tako da je bolje da se opustimo. Da. Pa znamo se mi, ja mislim tačno... 35 godina, odmah ću ti reći. Jel' tako? 35 godina. Kako 35? Znam, da sad ne pominjem detalje. Prosvetli me, molim te. Pa, zato što moj stariji sin ima toliko godina. Aha... Da, on je bio mali. Nije bio mali, on je bio beba u kenguru. Aha, o Bože. Kad smo se mi vidjeli i upoznali. O Bože, 35 godina, pa to su ono dve trećine mog života. Eto, sad kako mi da persiramo jedno drugo? Mislim, prijatelji smo tolike godine i saradnici, objavili smo ti knjige i sa tvojim mužem sam divan prijatelj i prosto nemam snage da persiram. Želim da imam i tu komociju vođenja ovakve stvari kao što je ovaj podcast, da mogu sa prijateljima zaista da budem na ti pred kamerama i mislim da i publika koja ovo gleda to shvata i da jednostavno ta vrsta etikecije ovde nije neophodna. Ima mnogo razloga zbog kojih sam želeo da te ugostim. Ti si jedna od onih renesansnih osoba u našem društvu za koje čini mi se ipak ljudi čijeg prisustva i značaja nisu možda dovoljno svesni. Ali to tvoje... i ne želim. Dobro, ti si vrlo samozatajna, što bi rekli Hrvati, umeš ti da držiš niski profil. Međutim, ja nekako gledam kroz ovaj podcast da ljude koji vrede i koji daju svoj ono, kontinuirani, nemali, dugogodišnji doprinos tome da ovo naše nesrećno društvo ipak bude bolje, kvalitetnije. Onako onim, svi smo mi neki mravi koji tu nešto pokušavamo da izgradimo ili neke pčele koje nešto u neko saće prave. E pa ti si jedna od tih osoba i meni je kažem, od uvek mi je bilo užasno veliko i zadovoljstvo i čast što te poznajem i što pratim šta sve radiš i koliko zapravo imaš različitih interesovanja i različitih polja delovanja, a u svakom si dobra i uspešna. I to je ono što je vrlo redak primjer. Ljudi se uglavnom vežu za jednu stvar i to guraju i tome su dobri i nekako ne izlaze iz te zone komfora. A ti čini mi se da voliš da se igraš i ti voliš da isprobavaš stvari i ti si između ostalog i jedna od možda naj... posebnijih pripovedačica na ovim prostorima, s obzirom na to, na sferu tvojih interesovanja. Sad, dotaći ćemo se i toga kako je do svega došlo, toga svega došlo, ali ja bih pre svega volao da počnem ovaj razgovor pitanjem šta sad radiš? Šta sad radim? Sad prevodim jednu zbirku bajke
bajki, to su bajke vrlo posebne, bajke iz popravnog doma, oštre, beskompromisne, jednog mlađeg italijanskog pisca i nemam izdavača koji bi to objavio. Zove se Ugo Kornija i nameravam, pomožu i sama da objavim. To sam teo da ti kažem, to je super ideja. Ako nisam mnogo pa i nudila nešto, ali su toliko su revolucionarne, toliko su izvanredne, britke, smešne nadasve. Ja volim duhovitu literaturu. Obožavala sam od mladih dana Gogolja. I taj humor koji se provlači, to me... I pišem roman odnosno jednu isto... ne klasičnu porodičnu sagu o mojoj porodici, tačnije o mom dedi. Roman će se imati naslov Sofronije. Dobro. Što je ime moga dede. Dobro. I on je bio najveći trgovac opijumom u Evropi uoči Drugog svetskog rata i vlasnik fabrike Alkaloid Skoplje. Osim toga, bio kralj Banata, imao prvu jugoslovensku fabriku mleka, mlečnih proizvoda i tako dalje. Burna istorija koja vodi... Kako se ne zna više za njega? Znači, svi znamo za Bajlonija, za ovoga kolaca i ostalo. Kako ne znamo za Sofronija? Đurđica Bajloni je bila najbolja drugarica mog tate, a ova ćerka Bajlonijeva, zvali su me ovi kad su pisali ovu seriju kako se zvaše? Senke nad Balkanom. Senke nad Balkanom, ali ja nisam htela to. To je sve naša historiografija, to pogrešno sve tumači i još nije kucno čas da se vidi šta je bilo to u Makedoniji tako vredno i zainteresovalo Amerikance da to maznu i šta je to bilo za farmaceutsku industriju tako bitno da se prigrabi. A u stvari je taj opijum. To je jedna od osnovnih sastojaka farmaceutske industrije. Da, lekova koji su recimo za stomačne tegobe i šta znam, najobičnijih. Da, da, da. Eto, mislim da je Sofronije završio fakultet u Istanbulu, ima najboljeg prijatelja koji je bio Jevrejin, pa je naučio da piše ono desno na levo hebrejski, arapski, govorio ne znam ja koliko jezika i bio vrlo, vrlo, vrlo školu završio na francuskom i bio vrlo neobična osoba. Za svoju decu, kad je kupio dvorac u Banatu, našao je profesorku koja je bila profesor na Petrogradskom konzervatorijumu, da dolazi kući, kola su specijalna dolazila i vozila je u dvorac u Banat iz Beograda, ona je emigrirala 17. I onda su moj otac i njegove... Za kućno školovanje, kao, je li tako? Dolazili i davali im private časove. I oni su svi bili muzički veoma obrazovani, stric je kasnije postao operski pevač, ali tetke su svirale klavir, moj otac je svirao klavir i violinu, ali je na posletku posao gitarista. Kao i ja i moj sin. Da, to je ta loza muzička. Znači, vučete od Sofronije i tu sklonost. Sofronije je vrlo neobična ličnost, neobične sudbine. Da, šta se na kraju desilo? Ili ćeš da sačuvaš za knjigu? Da, kad ide u knjizi. Nije mu bila sudbina naklonjena, ni režim. Naravno, on je jedna od žrtvi toga.
ove pare. Ali neobična priča, ne može svako da... E sad, to nije klasično ispripovedano, mm-hmm. nego će biti u nizu anegdota, pošto sebe smatram dakle degenerisanim naslednikom Sofronim, dakle za biznis tu sam, dobro, ne može sve, tu sam truba totalna i kako je to od jednog sposobnog čoveka pa njegovog sina koji je bio profesor univerziteta pa relativno se snažu i do mene potpuno radim samo ono kao što ti malo čas rekao, radim ono što žele drugi. A dobro, ima... nalaziš malo i vremena za sebe. Nalazim. A u kojoj fazi, recimo prvo, je li prethodilo tom pisanju na ozbiljno istraživanje? Jel si ušla, išla u porodičnu... Pa šta ima da istražujem, to je moj deda. Dobro, ali rekao, da li možda postoje neki zapisi, fotografije, da li ćeš to koristiti u knjizi? Ne znam kako si zamislila knjigu. Zamislila sam knjigu kao jedan razgovor, jedan susret. Aha. Mene i dede. Dobro. Svi kažu da ja ličim na dedu i da imam veliki podbeljak na Sofronija. Odlično. Koji je voleo da jede i tako dalje. Čovjek je bio hedonista jedan veliki, da. Tako da mislim da znam, oni su bili svi redom umetnici s te očeve strane. Uh-huh. I tako da ko će bolje znati, ne, moram da se raspitam, ali imaš li kakve izvore neke? Imam izvore, da, to sežu, oni su imali magazine u Solunu, tamo su provodili veći deo godine, tako, mislim, to su stvari koje jednostavno znam, ali pisci koji pišu romane koji su bolji od istoriografije, to mene jako nervira. Mislim, volim umetničku nadogradnju i slobodu. Tako da ne mora sve da bude baš ono, da ja sada opisujem ubistvo kralja Aleksandra, kako je tačno bilo, ma ne. Naravno. To smo Sofronije i njegova unuka, koji se nikada nisu upoznali, jer je Sofronije umro odmah posle Drugog svjetskog rata. Odlično. I u kojoj fazi je sad knjiga? Pa, ja, što bi rekao Čehov, ako pišem jednočinku duže od 45 minuta, smatram sebe neuspešnim. Dobro. To zavisi od ovih ljudi oko mene koji misle da sam ja čovjek koji rešava svaku tešku situaciju, pa koliko mi ostave vremena. Pa ne, misle oni to bez veze, on ti daje za pravo, verovatno, i svakim novim rešenjem učvršćuješ tu ulogu. Pa dobro, i to je neki usud, jednostavno tvoja neka empatija i briga. Pa naravno, ono što danas nije u modi, mi negujemo. Jao, eto, pa taj Sofronije zvuči jako zanimljivo, to je, ja dočekam da vidim, to je nešto što ja mislim da je taj period, daj da kažemo, pre Drugog svjetskog rata, pre Prvog svjetskog, ali naravno između Prvog i Drugog svjetskog rata, suštinski nedovoljno osvetljeno ovdje, jer to je period neke ubrzane i urbanizacije i promjena velikih društvenih i neke modernosti. I taj svet koji se tad nekako oslobađao stega i izašao iz te traume Prvog svjetskog rata, taman se bio zalaufao i onda je stigao Drugi svjetski rat koji je donio jednu potpunu promjenu paradigme i na kraju krajeva i promenio i te neke odnose i kolonijalnih sila koje su uticale na svet. To se odlično može vidjeti i po muzičkom ukusu naše publike. Tako i ja se jako sam se time bavila. Dobro. Godinama i da, to je... A u kom smislu? Pa, u smislu kakav je bio ukus našeg naroda muzički u ta ranija vremena. Kakav je bio? Pošto zaista nemam izvore, ne znam. Pa, ako... Evo, primer jedan. Najpopularniji pevač u Srbiji 55. godine je bio daleko najpopularniji. Dobro. Polenka.
stvarno. Narodnu muziku je slušalo svega 10% stanovnika. A to bila neka čežnja za modernošću, za zapadom, za progresom? To je bio muzički ukus, zato što je džez u oči rata bio vrlo, vrlo popularan. I onda su taj neki mekani prepoznali u ovim njegovim hitovima. I džez je bio isto od trenutka kada je Bubiša Simić, naš doajen džeza. On napunio sad 100 godina. On će napuniti u martu, 18. marta 100 godina i bit će 19. marta koncert na kojem će dirigovati. Pa to je genijalno. Genijalno, apsolutno. I on je tokom jednog 25. maja iz leta, gde je nešto dirigovao orkestrom, već kako su se titul čast su se priređivale ovde. Pa, to naravno. On je se iskrao i prišao Titu i na užas okolnih čuvara koji su se smrzli. Kerbera, da. Pitao ga, druže Tito, ja sam čuo da vi ne volite džez. Je li to istina? Oni razmišljaju i rekao, ne, to nije tačno. Ja volim džez. Ali ne ovaj američki, ja volim onaj izvorni afrički. I sutradan su osvanule novine, naslov je Tito voli džez. Odlično. Ali mislim, sve je krenulo nizbrdo 80. godina sa pojavom turbo folka i tom povezanošću politike i turbofoka kao droge za široke narodne mase, i mi smo tu nekako našli sebe. Za razliku možda od Hrvatske, koja više negovala taj, tamo se zna ko je Drago Diklić, ko je Gabi Nova, ko je bio Arsen Dedić i tako dalje. Ovde je to bio... Imali smo i mi izuzetno jaku pop scenu, i Đorđa Marjanovića, i Biseru, i Senku, i razne. I Nadu Knežević. Veličanstvenu Nadu Knežević. I to je sve prošlo, to je sve tako zaboravljeno, to je ušlo i onda... A mislim da je to narativ, neki koji se sad neguje i da mi prosto želimo, kao da želimo da zaboravimo. To je nametnuto, to je strašno. Ja se sećam, bila sam novinar politike, kad su u fabrici Rekord u Rakovici počele prvi štrajkovi, posle Titove smrti, i ranih 80-ih, onda se pojavila turbo folk, nećemo da imenamo koja pevačica, tačno, ali odjednom oni štrajkuju, oće plate, ali preko razglasa im peva ova, ne, zavija. I mislim da je to muzika je strašno važna za svačiji život, i to što bi rekao Gostuški, taj ustalasan i vazduh, tako definiše muziku, nam prodire duboko i ima toliko značenja. Tako je, podsvesno čak deluje na nas. Uopšte nemamo svest o tome, a zapravo na neki način nas menja i na neki način utiče na naše ponašanje. Pa ako uzmeš u obzir da, što kaže, nije baš da se išlo na front da se ubija uz Đorđa Balaševića i Arsena Dedića, nego se znalo uz koju muziku su se radili zločini i ostalo, i to je prosto činjenica. Mislim, to izaziva, može da izazove neka lepa osjećanja, ali može i najniže strasti da proizvede kod ljudi, a mislim da ovi gore to vrlo dobro znaju, i da je taj narativ vrlo smišljeno godinama negovan i forsiran, da bi se zapravo kompletan jedan i obrazovni nivo stanovništva spustio, jer se takvim narodom lakše manipuliše, i upravo to je nekako naš usud. Ali evo, ti pamtiš to neko ipak vreme kada, čini mi se, u ideji države bila neka emancipacija, neka malo ipak, neki malo prosveteljski duh. Vratimo se ovim mojim Kinezima, Konfučiju, odnosno Konfuciju, kako gde je citiran, koji otprilike kaže, čuješ muziku jedne zemlje,
i onda znaš kako je to država. Stvarno, odlično, da, odlično. Kako je muzika, tako je. Ali pazi, kad je to rečeno? Preko vremena. 6,5 vekova pre nove ere. I aktuelno i dan danas. Da. Aktuelnije nego ikad. Ove, Mimi, si ti Zemunka? Ja sam rođena u Beogradu, ali sam Zemunka. Vi Zemunci ste posebna priča. Zemun je posebna priča. Čekaj, gde se ti rodila? Ja sam se rodila u Višegradskoj ulici, dobro, u bolnici. Dobro, dobro. Ali sam odmah otišla na Karađorđevu trgu Zemun. Dobro. U istu zgradu gde je živeo 11 godina stariji dečak po imenu David Lobahari. To sam hteo sada te pitati. Dakle, ti odrastaš u tom Zemunu. Do koje godine si živela tamo? Dok se nisam udala, do 29. Znači, lepo parče života. Pa misli, ti se tamo kompletno formirala. To si. Ti si proizvod Zemuna i Zemunac, je li tako? Da. To je jedan, ali interesantan je taj moment Zemuna. Evo, imao sam nekoliko gostiju i ovog Aleksu Gajića, Srip Crtača, bio nam i Dušan Petričić. Ti ljudi, to je... Zemun zakon, da lepo se kaže. ima, ali da, ali ne ono, zašto je Zemun kasnije malo ušao i neki pežorativ zbog nekih drugih stvari, onda smo imali ove druge ideje o Zemunu. Mi smo imali, imamo i svetlije primere. Apsolutno, ali to su zapravo malo iz nekog prethodnog perioda, jer je Zemun opet svojim nekim duhom, to je baš objašnjavao i Petričić i sve, kako je Zemun bio i Luka, kako je on bio i Austro-Ugarska nekada, kako je on bio prosto, ono, on je gledao na Beograd preko puta. Da. I on je i baš je spominjao, Petričić, lepotu odrastanja u Zemunu i o škole u kojoj se deca prezivaju sva različito. Pa ima i nemačkih, i hrvatskih, i ovih i onih prezimena. I to te negde uči prihvatanju različitosti drugih konfesija, religije, slično. Da. A s druge strane da je imao neki duh, znači imao je kulturni duh, a s druge strane imao i neki mir, imao je, bilo je lepo mesto za odrastanje. Veliki i mi smo imali, za razliku od okorelih Zemunaca koji ne prelaze most. To je posebna sorta. Mi smo imali u to vreme, ja sam imala 12 godina, kada sam redovno sa mojom najboljom drugaricom odlazila svakog vikenda u kinoteku, onda smo gledali u Kosovsku od 3 do 5, od 5 do 7, od 7 do 9. Stvarno. Filmo. A čekaj, puštali su te tvoji da toliko odsustvuješ? Da, mi smo bile, znali su gde smo. A to je malo sigurniji grad bio. Bio je sigurniji i mi smo... A šta ste gledale? Sve? Gledali smo sve. Gledali smo filmove koje sad ponovo gledam i proveravam da li sam bila u pravu. Da, kad su se dopali ili ti se nisu dopali? A? Zato što sam bila zaljubljena u neke filmove, rane filmove. Jel izdrže se i test vremena? Moji su izdržali. Jesu, ipak. Jesu. A dobro? Imala sam čudan ukus za muziku. I imala sam čudan ukus za filmove, dakle... Pričamo o ranim 70-im, ali tako? Pričamo, kad se to dešava. Dobro, tada je muzika bila na ozbiljnom vrhuncu, kad pričamo o popularnoj muzici. Ja sam bila hippie, počela sam sviram gitaru kao dete. Dobro. I volala sam ovo, osim Dilana, Crosby, Stills, Nash, Zapadna obala, Allman Brothers Band, i to je mene nekako, Johnny Mitchell, to sam sve bilo na mom repertoaru. Protestne pesme malo. Sve na mom repertoaru. A kako si dolazila do ploča? Pa bilo je ispred, donosio mi je tata iz inostranstva, je putovo zbog posla, a ispred prodavnice ploča na Obilićevom vencu stajale su ono što bi danas rekli šaneri, ali ti sa putnim torbama koji su donosili, i sećam se da sam tu kupila, pa mala sam bila, jedno 12 godina, American Pie, Don McLean-a, i naučila odmah da sviram. E, si skidala po sluhu?
skidala sam po sluhu, naravno. A kad si počela, s koliko godina si počela svirati gitaru? Sa 10. Da, to je tvoja želja bila. To je bila moja želja, moj otac je svirao gitaru i onda sam ja počela sa tim... Ali pričamo o klasičnoj gitari, dakle? Ne, ja sam počela sa tim Bob Dylanom i Don McLeanom. Ti si to odmah ušlo rock and roll. Onda sam muzičku školu završila, moj privatni profesor je bila Nada Kondić, u to vreme jedini profesor gitare u Beogradu, klasične, i onda sam odjednom završila ubrzano ovu muzičku školu da bi položila na kraju prijemni ispit u Italiji. Stvar? Na akademiji, da. I? I prošla sam. Prošla sam, položila sam i zanimljivo je bilo da sam se 3 godine spremala za slikarski odsek u Šumatovačkoj ulici, ali tog leta odem u jedno mesto kad sam završila razred gimnazije, koje je bilo strašno važno u mom životu. To mesto je u Istriji, Grožnjan, Grizinjana, i to je po ovim, kako se zovu oni sa ovim viskovima, rašljari. Straže vode podzemne. Smatraju da je Grožnjan predstavlja jednu od 9 čakri na planeti Zemlji. A ima stvarno nešto u tom svijetu? Gde čovek osjeća neku neobjašnjivu sreću. Ne, ali divan je gradić i on je sad i neka umetička kolonija. To je sve Venecija. Ima, da, puno galerije i svega. To je Venecijanska republika. Ja sam tamo upoznala profesora klasične gitare i koji meni rekao, ma šta ćeš ti na slikarstvu? Muzika je za tebe. Osim, ja to sam saopštila mojoj majci, koja nije baš bila za ideju tamburom kroz svet, i onda sam morala da upišem svetsku književnost. Nešto sigurno. Nešto, ba da. Da imaš hleb. To je jako sigurno. Užasno, da, perspektivno. Perspektivno jako. I onda sam ja na ivici nervnog sloma išla paralelno studije muzike i... Čekaj, u Italiji? Da. Pa kako si postizala? Pa, eto, tad se moglo, ništa. Sedneš u voz u Beogradu uveče, ujutru ugledaš Veneciju. I onda tamo, eto, tako sviraš. Studije svetske književnosti su u to vreme bile relativno lake, jer si ti polagao sve sporedne neke predmete do diplomskog, gde si polagao 4 godine, dakle, celokupnu književnost. Oni su mogli da te pitaju, i taj diplomski su spremali ljudi po 3-4 godine. Razumem. Jer sve kreće od Gilgameša, pa šta znam, završno sa tada sa Virginia Woolf, i mogu sve da te rešete i pismeno i usmeno, i to je bilo naporno, ali su studije bile relativno opuštene, tako da ti završiš prvu godinu, otlušaš antičku književnost, ali ne polažeš. To se samo gomila. Samo se gomila. To je malo zeznuto. Čekate. Odavno sad nije više tako, ali to pripremanje diplomskog, ali smo zato imali divne časove kod Zorana Gavrilovića, estetika, i ja sam u to vreme njegovom sinu držala časove gitare, i onda bi on, to je bilo smešno, prišao meni za vreme časa i rekao, lepo, našla si da zaluđuješ, i ovdje će postane gitarist. Tamburaš. Ima da padneš sad u junu, u septembru, nećeš ti položiti.
Znači, nisi imala prolaz zbog toga. Ima, to sam dobro položila, ali učenik je odustao od gitare. Srećna okolnost. A davale su te studije zapravo i širinu neko tako? I opšte obrazovanje, kulturu, jaki profesori su radili. Svako ko nauči taj drugi jezik, to je jezik muzike, da čita note i da ume da protumači na, mislim, to je velika veština. Gitara je jedan veoma težak instrument. Da, to ljudi nekako ne shvate. Ljudi će uvijek pomisliti za drugi instrument, da su teži. Pa zato što, jer gitara opšte zato što, mesto. Da. Ima, isto sam negde pročitala zanimljivu jednu, nije teorija, ali je u stvari vic, kad bi svi koji umeju da sviraju gitaru, a svako zna po neki akord, odlučili da pokore svet, to bi uradili za 5 minuta. Naravno. Eto, to je onako jedna optimistička misao da gitaristi kad bi hteli, mogli bi da pokore svet. Pa da, evo, čekaj, ja se sećam i one tvoje divne priče, ne znam da li hoćeš da podeliš ovde sa nama, o tvom susretu sa jednim od najvećih gitarista svih vremena. Pako delo svima. Da, molim te, ispričaj nam to, to je genijalna priča. To je priča genijalna i ti govori u stvari o grupi ljudi, Beograđana, koji su se bavili flamenkom i svirali i igrali. I svaki koncert Paka de Lucie je za njih bio ono, hodočašće. I tako se desi da je moja dobra drugarica Jarmila Vasić sa Črstog sprata, ja sam bila na prvom, David na drugom, a Jarmila na četvrtom, otišla na taj koncert i bila je užasno uzbuđena i birala je garderobu, to je sve bila razbacala, ne, ovo ću košulju, ovo ću, ovako ću, onako. Ja sam nju ispratila, naravno, ja nisam bila na tom koncertu, jer sam tad bila u muzici koju najviše volim, a to je, dakle, od Baha pa pre. Dakle, renesansa, rani barok i bar. I nisam išla na koncert Paka de Lucie, mada smatram da je on bio zaista veliki gitarista. I ode ona na koncert i treba imati na umu da sam, ja sam vlasnik jedne od najboljih gitara u zemlji, to nisam rekla ja, to su rekli neki poznati svetski gitaristi, i tu gitaru je ručni rad napravio jedan majstor 76. godine u i 78. godine pokraj Venecije. I to je jedan od najpoznatijih tad bio graditelja instrumenta i sažalio se na mene i napravio tu gitaru sa srebrnim čivijama od čilibara i uopšte ima divan zvuk. I ajde, to je moj komšinici i drugarici bilo poznato. Onda je taj koncert bio i ja sam zaspala i negde u 2-3 sata noću čujem zvono, otrčim do vrata, pogledam, plašim se sad ko zvoni. Taj pozni čas, pogledam, stoje moja drugarica i Paco de Lucie. Ti misliš da sanješ? Šta je sad, a užasno mi je neprijatno što sam, ja tačno znam koju sam spavačicu imala. Rekao, da li da otvorim, da li da ne otvorim. A kad će ti opet stoji Paco de Lucie pred vratima? I ja otvorim i providim, sramota da onako spavačicu. Kaže ona, daj gitaru i dođi gore. Ta cijela grupa flamenkista je uspela da ga otme. Svaki njemu čas što je pristao na to. Da, pa to je gitaristi, to se međusobno razume. I ja pružim kofer sa gitarom i oni pođu gore. Ti se brzo obučeš. Ja se obučem,
odem gore i on je svirao, svirali su i ti Beogradski. Evo, svirao Beogradki. Je na tvojoj gitari? Na moj, on je svirao na mojoj gitari. Evo, prokomentarisao gitaru. Naravno. Ta gitara je sjajna i dan danas. Nju uvek svira moj drug iz tog vremena isto, čuveni gitarista Miroslav Tadić. Da, jedan najveći naš. Mi smo zajedno otišli na studiju u Italiju. Da. Stvarno? Da, i on je sa mojom gitarom otišao na, posle na primni ispit na Disneyvu akademiju, taj Californian Institute of Arts, i sa mojom gitarom položio primjeni i danas je tamo profesor. Pa, fantastična priča. I to veče s Paco de Lucia je bilo... Paco de Lucia je bio šokiran, naravno, uopšte izgledom i ulazak tog socijalističkog i vrata, a posebno ja, sobe moje prijateljice, koja je bila sva tako to razbacana. Pa devojačka soba, mislim. Ne. Ona se spremala na koncert i onda je pobacala. Sve što je imala je izvadila i probala. Izvadila, pa ovu ću tuniku, ne pantalone, ne haljinu ću, ne ovo ću. Ja, divna priča. Sve. I on je okrenuo, kaže, you're a gypsy? Odlično. I ovaj... Nismo, ali kao da jesmo. Kao da jesmo, našli smo, da. Pa to je divna priča. E sad, htio sam te malo ispitam i o tvom prijateljstvu sa Davidom Albaharijem. Ti si na početku priče rekla da eto, tebe su doneli kao bebu u tu zgradu, on je već bio tu sa 12 godina. Vaši roditelji su se poznavali? Kako je došlo uopšte do vašeg prvog kontakta i kako se to razvilo jedno prijateljstvo koje je trajalo bukvalno do posljednjih sati, do posljednjih dana Davidovog života, jer si ti provela s njim praktično sve vreme i pomagala mu dok je bio bolestan. Pa, on je više pomagao meni u životu. Ne, naravno, hoću da kažem da od tog rođenja, pa eto, do njegove smrti, to je jedan period života gde ste vi najbliži prijatelji bili. Kako ste se uopšte spojili? Pa, nije mala razlika u godinama. Za razliku od moje sestre koja je bila harambaša, ja sam se plašila, zato su djeca igrali u dvorište, bi dvorište bilo ovako puno. On je bio majstor za klikire, i vrlo tako miran i povučen i strašno dobar. Za razliku od onih koji su gledali da spotaknu devojčice, da ih pogode nečim. Za razliku od većine dečaka. Da. I to je moja sestra se tukla i uspešno suprotstavljala, a ja nekako sam, nisam. I onda se moja sestra spoma užasno sekirala, što niko ne veruje da ona ima sestru, jer ja neću da siđem u dvorište. Koliko je razlika između vas? 4 godine. I onda sam me je ona povela, ali mene je odmah zaštitio David. I ja pamtim moje slike iz detinjstva, pamtim iz Davidovog naručja. Stvarno. Onda me je vodio kod nekih svojih drugarica. Me tebe usvojio. Baš divno. Vuku me sa sobom i bio strašno dobar, ja se njega nisam plašila. Znači, kao sestru te prihvatio? Kao sestru i onda su došle neke godine kad je on išao u Englesku, pa ja sam tu imala možda 15 godina i kad sam imala 17 godina, počela sam da se interesujem za te istočnjačke religije i književnost i prevela sam na svoju ruku Zen priče iz knjige koju sam imala na engleskom jeziku i odlučila da pošaljem u Omladinske novine. Dobro. I onda se meni javio urednik David Albahari i rekao, ne sluteći da sam to ja, kaže, to Mirjana Ognjanović, mi smo primili prevode vaših Zen priča. Dobro.
A vi u tom trenutku niste bili u kontaktu? Pa, to je bio taj period kad je on dosta bio u Engleskoj i vraćao se, a ja bila baš tinejdžerka. Da. I ja kažem, Davide, da li si to ti? On kaže, nije moguće, pa ti si mala, ti ne prevodiš. Nisam više toliko mala. Više nisam toliko mala i to te interesuje. I onda je on... A on inače bio je zainteresovan za te stvari, koliko je znam ja, on je već ih poznavalaca. On je bio urednik i pokretač časopisa Kulture Istoka. E, pa to. I onda je on, i kad smo shvatili da su nam u stvari naše izbori ploča, da su isti, da nam je u to vreme omiljeni pevač, to bio James Taylor, da su svi Dilani tu, da su Bahove svite tu za čelo, da su sve, da to sve išlo paralelno. Dakle, uticaj je bio očigledan i međusoban. Ja kad sam bila mala, strašno sam od celokupne muzike, ja sam najviše volela da slušam džez. Aha. To mi neko bilo, to sam mogla da igram, da, to mi se strašno sviđalo i klasična muzika. Prirodno, ne znam, nikome nije terao da bilo obavezno sa školom do duše da se ide na nedeljno smo išli muzička omladina iz Zemuna, mi Zemunci u Narodno pozorište da prisustvujemo koncertima i svi su se navikli, svi su znali da ne tapšu između stavova, da, kultura neka znali, se razvila slušanja, svi su znali da je potreban libreto, pa smo onda čitali o čemu se radi u baletu, jer tu su samo pokreti, dakle nema razgovora. Svi su to znali. Mislim, kogod bio, bila je stara železnička stanica, tu su bila deca železničara u penziji, koja nisu imala prilike sigurno da idu ni na koncert, ali sa školom, da, i svi su znali sve to, di su bili. Pa to je zadatak škole između ostalog. To je bio zadatak koji je jako dobro bio obavljen i ništa, onda smo David, tad se nismo rastajali i u vreme kad je on bio u Kalgariju. Kako je tekla komunikacija tada? Dopisivali smo se. Dopisivali smo se sve. Onda su i mailovi krenuli, onda je... Ne, da. U početku je bilo pisma, naravno. Pisma, ja imam sva ta pisma. Aha. I šta znam, u trenutku kad su muke njegove bolesti bile prevelike, on je odlučio da više ne može zbog tih stalnih bolova, zbog tih stalnih problema, da ne može da piše. I ja sam strašno patila zbog toga, jer sam smatrala da može još nešto da kaže. I rekla sam mu, hajde, on tad više nije mogao da kuca, hajde da napišemo jednu zbirku bajki, to ćeš moći. On je rekao, ajde, to ćemo naravno moći. I sad naš zajednički omiljeni pisac, Italo Calvino, smislili smo da smo došli do priča koju je on izbacio. Baš je nedavno bio jedan užasno smešan skup povodom stogodišnjice i Italo Calvina. Dobro. I sad tu su bili eminentni predstavnici i poznavaoci Italo Calvina koji su se strašno čudili kako je iz tog njegovog realističkog partizanskog perioda, kako je on došao do nevidljivih gradova. Da. Ali su zaboravili da je njegovo kapitalno delo koje je nastalo 10 godina su to italijanske bajke. I to su bajke koje je on putujući kroz Italiju beležio na raznim dijalektima, a zatim preveo na moderni italijanski, prepričao i svuda naveo dole izvor i
knjizi prethodi čuveni takođe esej o bajkama. Dobro. Koji kasnije objavljen u okviru američkih predavanja. To je zbirka eseja isto vrlo poznata, gde Calvino tvrdi da su na kraju, da su bajke istinite. E, onda smo se mi dosetili da smo mi pronašli te bajke, ali da su to odbačene bajke i da ne mogu biti te istinite, nego da su to lažne bajke. Lažne bajke, tako se vaša zajednička zbirka i zove. I onda smo to nešto, bilo je to teško i na izvestan način i tužno i veselo. Jer je David i ti si bio toliko pun razumevanja da te bajke uz ilustracije Slavka Krunića objave. Eto. I to je bila, da kažem, posle toga je David uspeo da napiše Danas je sreda i Pogovor i dakle, to mu je dalo, to je bio podstrek, inače pre toga bio spreman da zaćuti usled nedaća koje je bolest donosila. Ali mi smo zajedno, eto tako, slušali muziku i pričali o književnosti i on je čitao meni svoje priče, sad koliko su utica i ja sam njemu volila da pričam razne dogodovštine, ali i priče. Tako da biće da je on presudno delovao na mene, ali ja verujem na izvestan način i ja na njega. To je uzajem. I mislim, mnogo mi je tužan život od kako njega nema. Ajde da se vratimo na onaj period kada si završila fakultet i sve to, jel, šta se onda desi? Kad sve to završiš, se otvori jedan svet pred tobom i sad, šta ću sad? Otvorio se, ali to je bilo isto... Gde si sebe videla? Nisam sebe uopšte videla, to nije bilo trenutka za razmišljanje. Moja majka je bila udovica sa stalnim strahom da ću ja propasti. Jako je brinula to što ja tražim usamljenost, što sviram gitaru, što slušam muziku i stalno govorila da nisi debela, ja bi mislila da si ti narkoman. Ali tad nisi bila debela, tako. Nisi ni sad, realno, ali voliš to da potenciraš. I onda sam ja došla iz Italije i sestra mi je rekla da je izašao konkurs za novinara politike. Ja sam se prijavila i bilo je 600 ljudi. Ti konkursi su haos, tu se prijavi... 600 ljudi, mi smo u opštini Stari Grad to polagali. Su bili neki testovi, pretpostavljam, opšte kulture ili šta? To su bili da se napiše članak, vest, izveštaj, je pojma, nisam ja. To se okažem, to niko nima da nauči. Ja sam stigla iz Italije, bila sva u muzici i to tako napišem i oni drugi krug, treći krug i na kraju me prijeme. Od svih tih? Od svih tih. A u kakvu sito i rešeto, znači, kako si prošla, to je nevjerovatno. E, onda sam vrlo brzo išla na Beogradsku rubriku, to je trajalo par meseci i tu sam prvi put se susrela sa cenzurom. Stvarno? Na primjeru čega? Na primjeru Divnom, Pijačni barometar. Pa to ste kažem, to prvo ideš kao novinar, da vidiš pošto je krompir i luk. Ja nisam, jer kaže starija koleginica, okreneš Pijačnu upravu, oni ti kažu pošto što ne. Ako imam cijel dan da obiđem, ja odem na Zemunsku, pa siđem da zadnji venac i odem na Bajlonitu, mi politika. Tako je. I tako sam ja, i onda kažem, orasi, ne znam ja, toliko i toliko, jabuke toliko i toliko, kupus, kelje, ono. I onda urednik mi samo smanjuje cene.
da se stvari lažno stvar, šta da? Da, ljudi kao... Živi se bolje. Da ne pomisle da je ovaj... Inflacija, da je kriza. Da je skupo. Da može sve da se kupi, jer politika kaže, politika što je rekla, kad će biti penzije, to su... Znači, lagali su i u cenama krompira. I ovaj, tako da mi je to bilo nezgodno, ali sam brzo prešla na kulturnu rubriku. Tu bila ozbiljna ekipa, jesi tu upoznao Vlaju? Ne, Vlaju sam upoznala. Milan Vlajčić, isto nažalost spokojni velikan našeg novinarstva. Da, moj najbolji nerazvojni drug. Mi smo sedeli 17 godina u istoj klupi i svakodnevno proveravali tekstove uvek pre nego što bismo predali. Ja znam da je Vlaja poslednji tekst koji je napisao tebi poslao pred smrt da ga pročitaš. Mi smo slali jedno drugom tekstove na proveru i u brzini smo u redakciji se nauči na taj cajtnot i da ti ne možeš da pišeš dok ti ne kaže slušaj, za pola sata čekam tvoj tekst i onda se piše. I tu može da promakne nešto. Jako je dobro da imaš nekoga ko će ti čitati. Na početku ti je John, pa ti je na drugom delu Filip. Da. Pobrkaš i tako. I onda smo Vlaji uvek menjali tekstovi, to se nastavilo i kasnije. On bi meni mailom slao, ja njemu, da se proveri ipak, bolje reci ovako, bolje napiši ovde si pogrešila to. To je baš bogatstvo imati tako nekoga. Omašila si vek ili nije klavir nego truba, nije ovo, mislim, dešava se svakom. U brzini se dešava, brzina je protivnik svega dobrog. I onda smo nastavili da se družimo i da zajedno idemo da gledamo filmove, da pratimo fest, da idemo zajedno na koncerte, smo išli zajedno. I on je imao nevjerovatnu sferu interesovanja i znanja. Da. On je bio enciklopedija Vodevića. On je, da, apsolutno. I meni je bilo divno kod njega što je on zadržao neku modernost i savremenost u sebi i zainteresovanost i nije dozvolio da u nekim, što se dešava mnogim, u nekim poznim godinama da postane konzervativan, zatvoren. On nije bio u poznim godinama nikad. To sam teo da kažem. On je samo na papiru imao dosta godina, ali razgovarajući s njim, mene je fasciniralo to koliko je on otvoren za nove stvari i koliko on prepoznaje i nove stilove i nove uticaje, sve. Apsolutno. I nije dozvoljavao da... Ako bi čuo da sam ja neku ploču nabavila i da on to nije čuo, morala sam odmah da mu narežem i donesem i filmovi. Mislim, to je bilo non-stop menjanje i sve moralo da se vidi po nekoliko puta. Koliko puta si gledala taj, on je mene maltretirao, koliko puta si gledala taj film, samo 3, ja sam gledao 7 puta. Ništa ne znaš o tom filmu. Ne znaš, si videla ovaj trenutak, tako da je to bilo... A taj rad u kulturnoj rubrici politike, koliko je on trajao, do kad si bila tamo? 17 godina. 17 godina. Kad sam videla da se posle ovih oktobarskih promena ništa neće promeniti, da ide sve na gore i da su došli ljudi koji su bili slobodni ljudi u politici, onda sam ja otišla, dala molbu i otišla u politiku i na zabavnik. To je zanimljiv potez bio. Ok, pobegla si od politike na neki način i u zabavniku si zapravo ostala do kraja svoje profesionalne novinarske karijere? Ne, nisam. Ja sam zabavnik napustila kad bi se učinilo da ni u zabavniku nema... Kad je to bilo? To je bilo 2014. Ti si u zabavniku provodila dobrih 13 godina, ali tako? Da, da. Sa Grasijem, da. I malo, što bi se rekao, pustila ruku. Jer u politici zna se da je format manji, osim ako pišeš za subotnji dodatak.
da je format manji, da tu moraš da sažbeš sve što želiš da kažeš, a u zabavniku mi se malo ruko opustila. Zabavnik mi je bio, čini mi se da je bio jako dobar poligon za ono što ti imaš da saopštiš. Ma, zabavnik je bio prvo, za sve mora bude tačno. Da. U zabavniku je nevolja poslala, jer je atmosfera rada u zabavniku, za razliku od konačnog ishoda, odnosno tog recepta koji je savršen za jedan list, zanimljiv i za mlade i za amatore. 707, da. Atmosfera u zabavniku je mučna. I rad u zabavniku je bio jako težak i ti nikad ne znaš da li će ti izaći tekst i ti nikad ne znaš zašto ti određeni tekst nije izašao. Nikad se ne dobije. To je kao... Nema objašnjenja. Ne, objašnjenje. Meni je to dosadilo. Da. I ja sam bila presrećna kad sam posle 13 godina pisala, pola je odlazilo u neku tajnu fasciklu gde se kriju ti tekstovi. A ne možeš dokučiš zašto je nešto prošlo, zašto nije. Ne, nikad mogla da se sazna. Mnogo sam radila. Mnogo. To ti si u trenutku baš ozbiljno držala taj zabavnik. To je nekada bilo, pa nekad i prevod stripa i sve one, da li znate, da, jeste li vi čuli, da, verovali ne, ne, tako dalje. Život piše drame, ja više nisam mogla i onda sam se više prepustila prevođenju i tada je Staci mi ti ponudio ovu rubriku Pouke iz prošlosti, jer si znao da sam u zabavniku. Tako je. Da će sve da bude tačno, da neće nikakav, podatak da... Nikakav problem, to nije bio s tobom, da. da se omane podatak. Mi smo tu baš lepo sarađivali u svi ti magazinu i tvoji tekstovi su onako baš pa vukli dan, jednu publiku zanimljivu, koja nije čak ni bila klasična publika City magazina, a meni se jako dopadalo što to vuče. Pa, ono i malo... sad ima, ta rubrika traje i danas, i ja tu kolumnu pišem i nema nikad manje od 1000 lajkova. To je super. I puno pregleda i... Imaš ti jednu ozbiljnu pratilačku ekipu koja tebi veruje, koja se dopada tvoj stil? Pa dobro, i ti sve otkrivaš to neke provereno. Stvari. Ako sam nešto naučila u zabavniku, a to je da svaki podatak koji se donese kao takav, ja obožavam ovu nadogradnju, treće oko. Ali to u zabavniku što sam naučila, ne sme ništa da bude pogrešno, od mesečevih mena do dobro, sastojaka dobo što ne. Temeljita si, to se vidi, to kad se čovjek, ali temeljita si u svemu, i u mojom iskustvom, i u prevođenju, i u pisanju, dakle to je sve. Pa sad, ja bi za prevođenje tebe mogla da pitam šta će sad ova veštačka inteligencija da donese. Ne znam šta bi ja sam posumnjala sad nedavno kad je bio, neću da nikom naravno, ali ova autobiografija Matthewa Perrya, glumca iz... Jel deluje tako, a? Ne, da nisam čitala, ali da izađe nekoliko dana posle... Dobro, kod nas izašla je malo ranije na zapadu, ali tajming je stvarno čudan. Da to nije, a imali smo porodični susret sa veštačkom inteligencijom. Kako? Pa nešto je pisano. Aha. Sad možeš i recimo da daš nekoliko ključnih reči. Aha, i onda ti spakuje, da. I da kaže, treba mi pesma za publiku od 15 do 20 godina i dobiješ pesmu odmah. Znaš šta, ja mislim da veštačka inteligencija, vidjet ćemo šta će s tim biti, ali mislim da ona će ugroziti sve one koji automatski, mehanički obavljaju svoj posao bez ikakve imaginacije. To me podsjeća na onaj period, znaš, ono kad su ludisti lupali mašine, jer su i mašine bile krive što rade, ne seče on, nego seče mašina. E pa sad ovi koji mentalno seku, i oni će vjerojatno da izgube posao, ali oni koji stvaraju, mislim da ipak oni koji imaju ozbiljnu imaginaciju neće biti zamenjen. Ja se iskreno nadam, jer na kraju krajeva i kod prevođenja, evo to, ti si najbolji primer kao stvarno jedna od najboljih prevoditeljki kod nas, lični pečat prevodioca je nešto što da glas tom, to nije prevod, ti kad prevodiš, ti bukvalno prepevaš.
Znači, i mora da zvuči kao da je napisano na ovom našem jeziku. Ja kad čitam tvoje prevode, to je prirodno. Ja ne osjećam ništa tu ne zapinje. Možda sam imala tako jedno 16-17 godina kad sam upoznala Kolju Mićevića kod Davida. I onda je on prevodio Viona. I kaže da ne može zbog toga da spava, jer mu se javi uveče u sred sna da je stih mogao da prevede na drugi način jedan stih i onda brže, bolje ustaje. Tu se meni stalno dešava. Ja prevodim onako što bi se reklo peške. Dakle, bez, ako koristim rečnika, koristim ga naravno, ja koristim obavezno i rečnih sinonima. Da se koriste izvorne reči, a ne samo strane reči, tako da ne izgleda ni da je prevedeno. Sve manje više latinski izrazi. I mislim da je to težak i zahtevan posao i da uđeš u duh pisca i baš u susretu sa Paolom Sorrentinom. To je bilo moje sljedeće pitanje. Da, je bilo. Ja sam ga pitala, znaš li ko ti je najbliža osoba u životu osim tvoje uže porodice? On kaže, ko? Rekao, tvoj prevodioc. Jer ti toliko zakukuljiš neke stvari da dok ti uđu u glavu, moraju da uđu u tvoju glavu da bi tako znali. Tako je, poznaju te bolje od bilo koga. Poznaju te, šta si htjela da kažeš, svakako bolje. A danas se to radi, mislim, i sa prostim alatkama, kao što je Google prevodilac. Mislim da je čitaocima jasno, neki se prevodi ne mogu čitati. Ne mogu. Nažalost, to je nepoštovanje i pisca i njegovog dela i čitalaca, po meni. A sad, Sorrentino. Kad si ti u stvari otkrila Sorrentino? Mnogo ovih knjiga koje si nam prevodila, njegovih, kad si ga primetila? Ko je prvi njegov film koji si gledala? Primetila sam Sorrentina, naravno, Vlaje i ja smo primetili Sorrentina, ali posle kad sam videla da je objavio knjigu, mislim, potpuno sam se šokirala i kupila sam knjigu koja je prevedena i objavljena u Buki. Toni Pagoda i njegovi prijatelji. Svi su u pravu, pa onda Toni Pagoda, da. Ja sam prvo Božetao Toni Pagoda. I moj muž je mislio da meni sa mnom nešto nije u redu i da mi je zlo. Se smejala stalno. Jer je ušao u stan, a ja sam se valjala od smeka na krevetu i čitala knjigu. Da to se čovjek retko se dešava čovjek. I da se baš smeje. I oduševila sam se, a posebno knjigom, roman Svi su u pravu, a posebno knjigom Nevažne tačke gledišta. To je potpuno ludilo. To je novi Čehov. To je nadrealnost. I to su, dakle, priče u slikama. Jeste. U slikama i toliko duboke. On je tu odlučio da praktično nijedan pasus ne bude duži od dve rečenice. Tako da knjiga i diše i čita se i sad iščekujem. Žao mi je što nisam prevela knjigu Mladost po istoimenom filmu Youth, odnosno Lađevineca, jer je to, on ludački piše knjigu snimanja. On napiše roman. Dobro. On napiše roman i roman služi kao knjiga snimanja. Tako da je praktično knjiga i film su jedno delo. I vidim da je u Hrvatskoj strašno dobro prošla knjiga Mladi pape.
Isto tako. To je, knjiga snimanje serije, da. Ne, nije knjiga, ovo je kao dato, kao scenarij. A baš kao scenarij? Kao drama. A zanimljivo. Kao drama. To je zanimljivo. I to je imalo uspeh, ali mislim da je Mladost tako jedan roman koji je... Ti si imala prilike da ga upoznaš na Kustendorf, ali tako, bila si gošća i praktično pratila njegova i prevodila sve ostalo. I proveli ste neko vreme zajedno. Yes. I jel nije bio ono, nemoj da upoznaš svog idola, da se razočaraš i ostalo, jel on potpuno odgovara slici koju si imala o njemu? Naravno, ono. Kakav je Sorrentino privatno, uživo? Ko je genije? Genije je onaj čovjek koji, pored kojeg se osjećaš, ti sam kao genije. To je Sorrentino, on je potpuno opušten. I ne može da se seti ni jedne priče koju je napisao, šta sam ono rekao, potpuno sam zaboravio. I mudar čovek, ali imaš utisak kao da ga znaš celog života i da ne pravi se važan. Imala sam isto iskustvo sa najvećim svetskim muzičarima sa kojima sam razgovarala dok sam radila u politici. A s kim, recimo, ajde, spomenuo nekoga? Recimo, Mstislav Rostropović. Stvarno, s njim si razgovarala? Nas dvoje sedimo u sobi hotela Jugoslavija i skupatila da operira ovako mlaz vode, curi kanalizacije. Ja dobijem nervni slom. On pije Manastirku i 6 sati u 8 sati diriguje Vašingtonskom filharmonijom i treba da svira Dvoržak u koncert. I ja gledam onu vodu i umirem od stida i ne mogu da mu ni ne čujem ga. On kaže, hej, pola, smiri se. Komunizam, živeo sam u tome, baš me brigaš. Ja, njega to ne pogađa. Ne, kaže, samo ću se presvučem. Kažu, neću da se kupam, šta ću da se kupam? Ne radi kada. Jo, Bož. Presvući ću, sajmo još jednu manatiću. Jo, kakav divna anegdota. I kažu, znači, to su ti ljudi. To su ti ljudi koji ne prave probleme. Takav je i Paolo Sorrentino, i sad jedva čekam taj film o sireni. To si u tom smislu me imitira i on pominje. Ti si pre sirenu radila nego onda. Dakle, sirena koja je osnovala Napulj, bit će to njegov napuljski obračun sa lepoticom koju je zeznuo Odisej i natero. Oduzeo glas, zabranio da peva, je li tako? Da, i ona se, ona je ušla i stvorila Napulj, tako što je ušla i njeno telo u Napuljski zaliv, njeno telo je zapravo Napulj grad. Kako divna priča. Kako će to on da napravi? Ona nije mlada u filmu. Stvarno? No, ono, najlepše 50-te. Neka su. I tako, vidjet ćemo. Jedva čekam. A kad treba da izađe? Kad treba da izađe film, ne se zna? Pa ne znam da li će da bude za Cannes ili za Veneciju. Pa nekako išlo bi za Veneciju, možda bolje. Da. Cannes je mnogo blizu, ne znam da može stignuti. Pitala sam ga zašto mu se filmovi i serija dešavaju u Veneciji. Aha. Šta je rekao? Ima... Zato što je Venecija najljepši grad na svetu. E, dobro. Gde ćeš bolji odgovor? A htio sam te pitam i nešto vezano za tvoje prijateljstvo i saradnju sa divnim čovekom i slikarem Slavkom Krunićem. Da. Kako je do toga došlo? Imate nekoliko knjiga zajedno, ali vas vezuje mnogo više od toga. Ne, Slavko je razmažen jedan čovek koji je nekako shvatio da i sam vrlo književno obdaren i njemu neću da kažem da mu ne znači slika bez književnog teksta, jer bi mogao i on, to je moja ideja već godinama, da bi on trebalo da napiše priču
uz svaku sliku mm-hmm. ili pesmu. I da bi umeo bez problema. I da bi umeo. A zašto neće? Pa zato što mu je lakše. Zato što ima tebe. Na, zato što ima tebe. Pritisne i... izađe priča. I tako da on meni pošalje, on je to radio, jednu priču mu je napisao i David Al-Bahari. I on pošalje mi sliku, to su sve portreti. Naravno. Dakle, to je to. To je jako široko polje delovanja sa pisca. Može da izmisli bilo šta se desilo sa tom osobom i ništa. Eto. I onda iščekuje da vidi šta se desilo, jako ga zanima. Aha. I nije pokazao nezadovoljstvo, uvek se raduje kao dete. A on zaista ima tu neku detinju, radost ima, i sreću u sebi. Ima jednu čistotu detinju. Yes. I onda je uzbuđen jer misli da je slika dobila jedan smisao potpuno drugačiji mm-hmm. o kojem je i Antonio Tabucchi svojevremeno govorio da od zenice oka pa do misli postoji put, a posle put do glasa, odnosno rukopisa i reči koju će neko da zabeleži mm-hmm. i koji sigurno nije isti kao onaj koji ima slikar, da li ga uopšte ima mm-hmm. na umu i zato je zanimljiv. Tako da su ti eksperimenti, priča mogu da stoje za sebe, a portreti naravno stoje i bez priče. Tako je, to funkcioniše i zajedno i odvojeno. A saradnja sa Palavestrom? Palavestra je... Ja nisam ga pojma da on toliko Aleksandar, dobro ume da ilustruje. Aleksandar Palavestra je jedan od naših najboljih akvarelista i, mm-hmm. i crtača uopšte. Da, i vaša saradnja je ispala fascinantno lepo. Dakle, to je toliko lepo ispalo. Čovjek koji o Veneciji zna možda više od mene. A to moguće? Moguće. Ne, ja mislim da profesor A. Peragraš zna dosta o Veneciji i to je bilo prirodno. Evo, kako se sve desilo. Mm-hmm. David je dobio poziv da od jevrejske zajednice Venecije, koja je jedna od najjačih u svetu i najstarijih, mm-hmm. odnosno najstarija. Da, čuvaj venecijanski geto. Da, 500. godišnjice osnivanja geta, prvog geta, bude gost Venecije zajedno sa drugim jevrijskim piscima i koji bi ostavili jednu priču mm-hmm. i proveli mjesec dana u Veneciji. Ja sam ponudila Davidu da ja idem sa njim. Mm-hmm. A kad se to dešavalo? To se dešavalo 2016. je bila... Davidu, kako mi je David tad bio u stanju? Loše. Aha. I njega je bilo jako sramota, nije mogao da se obuče i tad mi smo kasnije to prevazišli, te probleme. Ali tada još nismo i on je otišao sa drugim nekim prijateljima i napisao i ostao je malo sam 10 dana. Mm-hmm. Nije mu bilo dobro, naravno svi govori italijanski, ko govori engleski i nije imao tu i u samom getu imam utisak da mu nisu mu sve te skrivene sinagoge koje se nalaze na spratovima mm-hmm. u jednoj sobi, veličanstvene, ali majušne. Ispričao te priče vezane za venecijanski geto i kako je nastao i kako su oni
imali relativno malo žrtava, jer su ih Venecijanci sakrili, jer su Jevreji u Veneciji bili svi lekari i bankari. Mm-hmm. Tu su nastali banke, banko, odnosno klupa. I da su ih Venecijanci sakrili, da su posle ovi fašisti nisu uspeli da ih nađu. Mm-hmm. Relativno mali broj s obzirom koliko ih je bilo stradao. I on je tek kasnije vratio se dosta rezigniran i onda sam se ja zaletela i pisala ovom predsedniku jevrijske zajednice koji je bio vrlo ljubazan i rekla da ću jednu napišu knjigu o venecijanskom getu. Dakle, ta knjiga koju su pisali najpoznatiji jevrijski pisci sveta, savremenici, nikada nije izašla. Jedina knjiga na svečanoj, da je bio i predsednik Italije i zvanice i sveta, je bila Bukina knjiga Sirena koja se smeši. Koja ste radili ti i Aleksandar Palavestri. Koja je stigla Paolo Njinjatiju, koji je predsednik. Divno. I oni su bili potpuno šokirani. Umeđu vremenu su se stvari izmenile. Kinezi su kupili sve u Veneciji i jevrijske palate. I ovo i ono. Nova stvar. Ali garažu nisu dali. Aha. I eto, kasnije je Riccioli objavio jednu ogromnu studiju u boji o venecijancima u getu u Veneciji od njihovog dolaska do danas. Mm-hmm. Ali bili smo prvi. Bili smo prvi i ta knjiga, a ta knjiga s tim prilozima svih tih savremenih pisaca poznatih uopšte ni izašto. Posle svega kao uložili, doveli ih tamo, sve vodali i nikom ništa. Dobro, potresli su se mnogo. Naša je viđena. Reci mi, ti kad si odlučila da se posvetiš i pisanju, to je bilo relativno kasno. Ja mislim da je tvoja prva knjiga Začarani Velja, ali tako? Da. Iz 2010. Čiji je junak Velja Pavlović, jesam. Kako si sad, kad si odlučila i presekla da ćeš da napišeš stvarno knjigu i otkud Velja kao glavni junak? A Velja bio toliko prisutan u mom životu da to bi nije bilo normalno. Jel da? Mi smo se, moj svekar kad je se rodio mlađi, stari sin, i kad bi ostao da ga pričuva 2-3 sata dok ja otrknem do redakcije ili ja nešto moram da odim koncert, on bi rekao ovako: ne znam šta se događa, Velja je zvao samo 3 puta, pomišljam na najgore. Znači to je bilo baš blizu. To je bilo, da. On je godinama tvrdio da ja njemu služim samo za peglanje. Dobro. Da pravi društvo dok peglam. Inače smo bili jako dobri prijatelji od početka, u stvari kad sam ja počela se bavim kad sam došla od 23-24 godine u politiku. Dobro. On je tad radio za radio Studio B, televizija još mislim nije postojala, i onda smo se mi na konferenciji za štampu upoznali i ubrzo je on poželao da ja njega krstim. Stvarno? Da mu budeš kuma? Da. Koliko ima godina tada? 60, pa, verovatno. Da. Nije. Bio je mlad, da ima valjda 30. Da. I to se očigledno primilo, čim je onoliko se bavio posle verom. Ali dobro, bavio se verom na jedan lep način, ne kao drugi. I tu, mislim, ja sam mu dosta pomogla, jer je on, njegovo znanje iz poznavanje i običaja, ali upravo to je bilo tako fantastično i slatko,
sećam se kad je došao u neki manastir i pričao sa igumanijom koja je već bila u godinama i šta li će da je pita, kako li će da počne, to za koji njega nikad nije znao. Uvijek je bio ono anti, što je govorio Bogdan Tiranić, antiheroj, da. Novinarski. Ne zna šta će da pita, znoj se, gleda, smeška se, osvrće se i gleda, ja rekao, sad vidimo da li će, šta li će da kaže, on divno cveće. Ili razgovarate s biljkama? I to odmah sve, sagovornik se opusti i ne kriču, dakle, nebeske teme. Ali si ga ubacila u knjigu, kako je reagovao? On je reagovao divno, uvek smo pravili viceve na račun njegove sujete. Aha. I kako je prevazići, što je već fantastičan znak, i uvek mi je govorio, lako je tebi, ti si na korak od manastira, ne praviš velike greške, i veljina ćerka Kristina je rekao, tata, zar ti ne vidiš da te ona zeza? Onko, što? Zašto? Aha. To je sve tako bilo, mislim, to je prosto jedna isto bio istovremeno i humorna i setna osoba. Ti si sad kad pevao, samo ove ljude koje smo spomenuli u našem razgovoru, to su stvarno neki ljudi koji su bili dobri duhovi Beograda, čini mi se, i nekako i vaše veza tvoja sa njima i prijateljstvovanje sva ta, mislim, to govori i o tebi i o njima mnogo toga, i nekako mi je drago da smo ih se dotakli, jer ljudi su ovde toliko kratkog pamćenja i toliko užasno zaboravljamo. Kratkog pamćenja, ja sad iščekujem trenutak kad će izdavač Davidov Čarobna knjiga da objavi njegovu divnu knjigu koju obožavam, Sudija Dimitrijević, koja je napisana krajem 70-ih. Da je ponovo objavi, sve strahujem da će u naletu ovoliki knjiga, odmah ću ti reći, ja zazirem, moja dobra prijateljica, moja divna prijateljica bila je prvi srpski kompozitor Ljubica Marić, koja je stanovala ovde u mom komšiluku, i ona je imala divan običaj. Ona se bavila i slikanjem i pisanjem pesama i proze. I ona bi napisala priču, ja sam dobila jednu takvu priču, rukom bi napisala na listovima sveske, iščupala, onda bi iglom prošila, i sad, recimo, ti si jedan prijatelj, ja sam jedan prijatelj, snimatelj jedan prijatelj. Dobro. I svi dobijemo tako najviše 3-4 primjerka koje su sve rukom napisane. Dakle, sujeta je toliko mala da važno je da tu priču dobije nekoliko najvažnijih osoba u njenom životu. I to je Ljubica Marić jedna od njih. Ona je tvrdila da iskustvo sa ljudima je neiscrpno i da tu može stalno da se dešava nešto novo. I eto, to je bio njen način. Meni dođe da knjigu o Sofroniju, eto tako, uzmem i sad sigurno neću rukom pisati, mada bi trebalo, radi pamćenja i moždanih funkcija, ali da iskuca bi odnesen kod ovog fotokopira, i onda kažem, stalo mi je da pročitaš ti. Podeliš to i gotovo. I gotovo. To uopšte nije, to ne govorim bez veze. Razumem potpuno. Tako, mnogo, ja ne znam ti... Hiperprodukcija. I svako piše danas. To je bilo interesantno da čak i oni koji ne bi pomislili da imaju veze nikakve sa književnošću, u smislu da ne čitaju. Inače,
da ideju da objave knjigu smatraju kao posebno dostignuće u svom životu, što u neku ruku nije tako loše, jer znači da knjiga još uvek ima neki značaj i neki prestiž. Pa to su rekli i Jean-Paul ovaj karijeri i Umberto Eco, ono je čuveno što je izdao Gradac. Ne, neće se tako lako rešiti knjiga, tako je, tako je, tako je. Ali ovaj, mislim da je tu ova američka filmska produkcija gde su svi najbogatiji. Napisao sam roman da. I sad sam jako bogat. Da, da, kakva iluzija. Sad, kupio sam ovo, ono, i ovaj, nigde... Ima tu još nešto. Još sam bila u Zabavniku kada sam napisala o čoveku koji je, ne znam ja koliko hiljada knjiga uradio, a sad je to sa veštačkom inteligencijom tako. Uverena sam da je bar pola ovih ljubića koji su razno raznih, da. Kojima je mesto bilo na kiosku tako nekada i prodavali su ljubavni vikend da, romani, tako zvani. Ljubavni vikend život. Sećam se. I tako. Da su napisani zadato je ono lekar, bolničarka. Uzmi, i čak i zada ovo, stil, Danielu stil iskoristi ili ovo ili ono i da. Zada se, ne znam, ovaj... ključne reči su važne. 120 strana i da, to ključne reči gotovo. Rade posao, da. Tako deluje, tako da. Deluje. Sve su da. Na isti kalup i sve samo štancovano. Sve je isto. Pa dobro, tu umetnosti nema, tu književnosti nema, to je samo tržište. Tržište, ali koje je značajno i meni je žao što se ono povuklo sa novinskih kioska. Žao mi, jer je pisana glasila, odnosno dnevnici su se preselili na internet a žao mi je što su ovi zauzeli toliko mesta u knjižama. Da. U knjižu čovjek uđe i onda vidi to nepregledno jedno okean knjiga koje su ne zaslužuju da budu knjige. I zapravo opet tražiš onu iglu u plastu sena, ne kvalitet. Da, i moraš dobro da se informišeš zapravo da bi znao šta da uzmiš. A šta ti Mimi čitaš, gledaš i slušaš ovih dana? Šta je aktuelno u tvom životu? Podeli s nama, našom publikom, jer siguran sam da ćeš da imaš neke dobre predloge. Ima tu jedan problem. Kako? Ima tu jedan problem što je nasupored krevetu na kojem spavam, dobro. Se nalazi jedna, kao i u celom stanu, svuda i u kuhinji je biblioteka. Naravno, kao u svakom pristojnom stanu. I ovaj, svuda su knjige, ali nasupored krevetu na kojem spavam i sa strane na zidovima svuda su knjige. I sad, meni te knjige uopšte ne daju mira. Ja sam bivši student svetske književnosti i imam neke godine i nisam kao, recimo, generacija mojih sinova koji gledaju da čitaju sve novo što izađe. Tu to možeš da nađeš u njih. Dakle, ja pratim. Ali ono što meni ne da mira jeste da ja neke knjige neću imati vremena ponovo da pročitam koje su mi mnogo značile. Što ćeš da im se vraćaš? Dakle, pored mene je uvek Franz Kafka. Aha. Njegovi dnevnici. Dobro. To je moja omiljena literatura. Njegove kratke priče. Gogol. Trenutno čitam Aristotela. Nikomahovu etiku. To je takođe moja omiljena knjiga. Ja se vraćam kao i starim filmovima, kao što sam ponovo gledala celog i poznatog i nepoznatog Bergmana, da proverim svoje mišljenje iz mladosti i u želji da još jednom vidim, jer možda neću imati vremena, da pročitam stare pisce. Što se muzike tiče, moj ukus je vrlo apartan, to su kompozitori, dakle, baroka, renesanse, nekako se uvek ispostavi da su oni bili venecijanci. Girolamo
Habsberger, bio je lautista, lauta i ona velika lauta, tiorba, odnosno kitarone, to je meni onako više nego čelo, ton ljudske unutrašnjosti. Aha. To je moj omiljeni instrument. Sve što je pisano za kitarone, instrument, ti kompozitori na prelazu iz, jedan je bio mlađi brat Galilea Galilea, Michelagnolo Galilei, ali brate, ovaj novi Van Morrison, apsolutno, to je taj čovjek je čudo, on ima glas kao kad je svirao, kao kad je pevao ono Tupelo Hani kad sam ja imala 14 godina. Isto je sve. Isto je sve. To mi daje tako jednu svežinu i njega kad ono se dogodi potonuće, ono kanal, što bi rekla i ovi mlađi, ovaj, i stalno je bilo to Van Morrison ili Bob Dylan. Bob Dylan sa svojim stihovima ozbiljnim, starijim uglavnom, ovaj, i njegov propali glas sada, mislim, Van Morrison je apsolutno, nema što uporediti. Da, ima tih koji su sačuvali glas koji dalje zvuče potpuno isto. Evo, Neil Younga sam skoro čuo, zvuče fantastično. Da, on je bio uvek tako malo cetrano. Ovo je živahan. Aha. Ovo je živahan, ovo mi daje ujutru da pustim da mogu da lakše da podignete. Krenem na tai chi trening. A ideš i dalje na tai chi? Idem. Koliko godine već? Pa više od 15. Gde vežbaš? Jel u parkovima? I u parkovima. Sad ćemo u maju se preseliti na Klimegdan. Aha. Jel vas više ne gledaju čudno kao nekad? Ne. Kad smo David i ja počeli, ja sam tad imala 18 godina i nisu bile škole taj čija ovde. Mi smo to gledali po nekim kao fotoromanima, recimo, koje je David donosio iz Engleske i pokušavali da skinete pokrete. Skinem pokrete i nailazili na velike kritike prolaznika. Aha. Da smo narkomančine, ovo, ono. Sektaši neki, da. Se trudili da se tako šunjamo. Sad imam i kimono već godinama. Ali imaš svog nekog mastera, nekog senseja, kako to ide? Da, bio je tu godinama, on je još uvek u Beogradu. Naš učitelj Ming, koji je počeo jednu školu najpre u sali filozofskog fakulteta i njegova asistentkinja Valentina Šljivić je kasnije nastavila kad je on prestao. On je prestao u vreme praktično ove pandemije. Razumno. Njima je bilo zabranjeno, Kinezima, da se deaktivirali su se. Onda je došao naš novi prijatelj isto kao s neba, učitelj Li, koji je sad u Evropi, on drži te kurseve po svetu, ovde došao i jako mu se dopalo kako mi sve to razumemo i shvatamo i tako dalje. I možda će u maju ponovo da dođu. Među vremenom u školi Vuk Karadžić i u Parobrodu, tu radimo vežbe, ove stare vežbe njihove Qigonga, koje su hiljadama godina tu, i taj čija u osnovnoj školi u Karadžić, tebi poznat. Tako je. I to je nešto, čini mi se, isto što ti daje lep balans, što te uzemljuje. Apsolutno, i u fizičkoj, dakle, mogu da čučem, mogu da, ako padne olovka, da je uzmem, i više od toga mogu da čučim koliko voliš, mogu da grlim drvo koliko voliš. Aha, ali i u nekom mentalnom smislu daje stigno. Treba imati u vidu da su neke od formi taj čija vrlo duge, 45 minuta, dakle ti moraš tu koreografiju da
gde će ti stati leva ruka, desna, stopalo, pod kojim uglom, koleno, gde, jedna noga, druga noga, struk. Sve to moraš da zapamtiš i to je borba protiv demencije, bolesti našeg duša. Ali imaš i dok to traje, ali imaš i ono, introspekciju neku, jel ti ostavlja prostor za neka promišljanja, razmišljanja ili, ili se sve vreme skoncentrisara na to? Pa to, to i jeste, ja sam sve vreme usredsređena na to i zato ne mislim jao šta se dešava, da li sam ostavila uključeno ovo, ne. Dok ja razmišljam gde mi je, to su jedini, u stvari, čudno je to objasniti, ti treba da uvežbaš tako da ne razmišljaš o tome šta je, ali onog trenutka ako ti požuriš da razmišljaš, jao, da požurim, dolazi mi neko, zvaće me telefonom, poruke na to, mobilnom, i to onda odmah ispadaš iz ritma. Znači balans jedan jako dobar i koristan. I neophodan u ovo vreme, mislim, jedno retke. Da, ubrzanje je to što nam je mnogo, mnogo svima. Pa rekla si, neprijatelj svega dobrog. Da, da. Upravo si. Mimi, hvala ti na razgovoru, evo proletelo je sad i po, ja nisam osetio, nadam se i ti da ti je bilo lepo ovde kod mene. Kako da nije. Hvala ti još jedan. Mi smo stari. Stari, mnogo stari, drugari. Hvala ti puno. Odvešću te negde daleko, vrati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sat neumoljivog kuca, a ti stojiš!